predsjedavajući. Gospodine Lukiću, ima li još nekih pitanja osim ovih o kojima smo govorili? Obrana. Članovi tima obrane nemaju ništa za dodati. Možda bi vam se htio obratiti gospodin Mladić, predsjedavajući. Da, on je bio idući kojeg sam htio pozvati kada sam rekao da želim da nam se obrate. Reći što bi se adekvatno moglo riješiti na nekoj statusnoj konferenciji. Ako imate, izvolite. If you prefer to remain... Ako želite ostati sjediti, nemam problema s time. Odluka je vaša. Ne bih htio da budem zajedljiv. Pošto sam prisutan u sudnici, to ste dobro konstatovali i hvala vam. Ja bih zamolio da sednu ovi momci, a ja bih volio da me kamera snime ovako, jer gledaju u mojoj porodici sliku, pa neću da pravim nike pokrete. Neka me vide da sam još živ. Mr. Mladić, there are... Predsjedavajući sudija, gospodine Mladiću, postoje stalna uputstva u pogledu toga šta snima koja kamera. Ukupno ih u sudnici ima 6, jedna je svakako uperena na vas, tako da mislim da svako ko je pratio ovaj postupak zna da ste živi. Izvolite, nastavite. E, gospodine Ori, ja sam onoma rekao prije da vreme je beskonačno. I napravio se jedan vektor, tu sam stavio ovome Petrušiću, koga sam juče upoznao, gospodina. On je sa gore Romanije, gde sam ja dobar deo moga života u toku rata proveo, braneći koliko sam znao, mogao i umeo, i goru Romaniju, i ostale gore, i oko Knina, i dalje. Sve do VMA što govori ovaj gospodin, otkud ja uniformi na VMA. Pa pošto sam prisutan u sudnici, ja ću vas uvažiti da sedem, da ne bi stajali da mene ove momci. A ja vas sam molio da mi kažete koliko ja imam minuta, imam malo više nekih zapažanja, neke će vam se svidjeti, neke neće. Pa ja bi seo, pa onda na tenane da govorim, jer mene interesuje samo istina i ništa već istina i ne branim ja sebe. A ja sebe najbolje poznam. Nisam bitan ja, a pošto se o meni sudi, ja hoću svi ti koji su davali izjave koje kakve, tužili me, volili me, ne volili me, da dođu i hoću da imam ili fono, ili video, ili napismeno meni poznatom jeziku, da pročitam, jer ja sam dobio 2-3 ove optužnice od tužilaštva. Ja sam stari čovjek, 70 godina i ovo, evo, skoro od, evo da udem, to netačno vreme. Inače sam rođen 8. marta 43. Pa pošto ste vi uzeli podatak da ste, i dobro ste rekli, da ste dobar matematičar bili, a ja sam odmah izračunao, velim na plus, 70 plus 22, to je 99. Ako oduzme minus, to je 41. I ja vas zamolio, ako ne može drugačije, nek bude meni ovaj minus, 41 minut da ja govorim. Pa ako treba, vi mene prekidajte. Mr. Mladić. Predsjedavajući sudija, gospodine Mladiću. Pre svega, obezbeđenje postupa
u skladu sa nalozima koje dobija. Njima nikakva poteškoća nije da stoje ukoliko vi stojite, ako im je to dužnost. To je prvo. Drugo, možda ste primetili da je bilo govora o pitanjima kao što je dostavljanje celokupne dokumentacije. Možda smo mi o tome govorili na stručan način, ali smo razgovarali o tome i danas kao i u ponedeljak. Koliko će vam vremena biti potrebno u velikoj meri za ona pitanja koje je primereno da se obrađuju na jednoj statusnoj konferenciji? Shodno tome pokušajte da se usredsredite. Recite nam jasno kojim temama želite da se pozabavite i pokušajte da to obavite na što svrsishodniji način. Mi ćemo pratiti ono što imate da kažete. Ako biste mogli da privedete kraju za 15 minuta, to bi bilo odlično. Ako niste kadri da završite za 15, razmislit ćemo da vam dodelimo 20, ali glavno je da se usredsredite na ona pitanja koje je primerno pokrenuti na jednoj statusnoj konferenciji. Izvolite, imate reč. Hvala vam. 20 minuta, slažem se i momci sjete. Hvala lepo, gospodine Vodin. Ja sam notirao ovo što ću da vam kažem. Prvo, vreme nam teče svakako. Ja se ne žurim nigde i vama i meni vreme teče. Samo je pitanje ko će prvi doći kod drugoga gore. Ja ću se truditi da budem zadnji. Naročito ovi što tuže, ja neću da napadam. Ovu dvojicu gospode Velkomski, kako zove, možda neki Poljak, ili ovaj Grum, možda je on neki German. Ili vi, koliko ja imam informacija, da ste vi Holanđan. Ja nemam ništa protiv toga. Meni je drago da ste vi živi, da ste rođeni, da vi zastupate i ovaj sud koji je stvorio Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, kako tako, neću u to da ulazim, a i mene i vas interesuje istina. E, a kada je u pitanju istina, onda moram ja zbog zdravstvenih razloga neke stvari da potenciram. Prvo je meni desna strana tela oduzeta. Ja još nemam osjećaj dodira desne ruke i desne noge i ne mogu ni onaj niš da koristim. Tačno je rekao gospodin Lukić da sam ja pre 2-3 dana dobio po 1 sat i po sat 45 minuta u onoj sobi broj 7. Ali ja ne umijem da uđem u taj sistem i gospodin Jakup koji je valjda stručno lice, on je do 11. aprila sada odsutan. Ja sam to razrešio sa gospodinom Petrovim, ovaj iz Bugarske rodom, što je iz suda, i ono malom, i onim gospodinom Kennedyjem. I napisao sam rikverc i on je rekao da će mi obezbediti novo stručno lice. Ja sam zamolio da mi da prevodioca jer džaba meni stručno lice ako ja ne znam engleski. A je problem što ja imam šifru. I tu šifru koju je meni dati u taj, u ovaj aparat, ne smije niko da zna sem ja i vi, jeli, i vama nadležni ovaj Ban Ki-moon. Njega da ne pomenem. Moram da vam kaže, vaše sudije dobro i tužioc se nagradio, a ovi što mene prate, Boga mi, ne fale se sa platom, ćute, znači nije dobro. Edan, idemo dalje. Vi kažete pravedno suđenje. I ja sam za to. Osudite vi mene kako god hoćete, na koju god hoćete soluciju. Da li sam kriv, nisam li kriv, koliko sam pravedan. To je u vašim rukama.
Na što ja se žalim? Na statistiku. Vi, ne vi lično, već onaj ko je napravio sud, on je napravio proceduru. Kako će izgledat stražar, kako će izgledat sudija, kako će biti obučen tužilaštvo, kako ovi moji advokati, kako ovo osoblje, ja ne znam, oni su valjda iz sekretarijata, kako ovaj gospodin, sve je to okej. Ali ja ne mogu na to uticati, ni moja odbrana. Ja mogu u sobu broj 7. Ali ja nisam obučen na kompjuteru. Imam šifru, ako dam onaj prevodilac i onaj policajac što mi je pokazivo, ja mu kažem daj, sutra da mi promijene šifru i ne mogu u sistem da uđem. I šta mi vredi taj sistem kad sam ja usporen i meni se reci dali po danima sat 40 minuta u određenim terminima. A meni treba zbog zdravstvenog stanja jednu stranicu da pročitam, evo ovo sam stranicu pisao ceo dan. Znači, treba mi da imam mogućnost ne 1 sat 45 minuta, već dajte mi da mogu u toj sobi 7, kad se obučim, da budem na uštrb mog slobodnog vremena, spavanja. Ja neću da povređujem druge ove moje kolege, sapatnike, tu ima i od Šešelja do mene, i Hrvata, i Muslimana, i Albanaca, ali ja moram dobiti vreme da mogu pročitati. Vi ste meni dali 2-3 puta tu optužnicu, donosio mi ovaj i gospodin Lukić, Šaljić, ne treba meni vreme da to pročitam. I ja zato molim da sve što je presuđeno, možda je to najbolje što ste vi presudili u vašoj struci, ja to ne znam struku pravnu, možda je to sve to pismo, možda i više, ali ja ne prihvatam ništa što je presuđeno x, y na bilo kojoj strani sveta, sudi se meni, ništa vi nemojte skraćivati Lukiću. Nijukake, vi nemojte dilove biti niskim, neka trpaju na mene leđa gospodin Grum i ovaj Metlovski i njihov tim, šta ga otoči. Ako hoćete, gospodine Grum, da vam ja kažem oko svadbe.